Uglavnom sad idemo po Luku i Milu, došli su iz Beča, idemo po njih u Suboticu. Rockstars. Bro! Pitaju se svi fanovi, kad će nastav kurozne devojke? Matorci me smaraju oko domaćeg. Druže, sigurno neću biti advokat, OMG. Samo hoću da ti blejim u čardaku. Znao se ovakve S-tech vratama. Šta me snimaš i ovako mi se plače? Danas je toliko stresa već počelo, a nije ni krenuo dan. Šta hoćeš, imaš dva kontrolna danas, šta hoćeš? Da, za koje ne znam ništa. Od jednog bi zavisi prosek, od drugog mogu dobiti jedan. Varaj. A da bi uradila kontrolni taj koji mi treba za prosek, treba nacitam 4 tabela, a nisam treba da idem za satim da možda i nešto razmislim. Onda još na sve to Luka uzme stane na jogurt, isprska mi čitav auto i sebe celog isprska. Ja ne znam šta je on uradio, kao da uzeo ovako jogurt i polivo se njime, brate. Zlaživo sam. I onda posle kao, jecu, što si nervozna, evo ne znam. Mame! A ja ću. On je pokidao i kesu. Koji je lik, bre? Nemojte upisati gimnaziju. Dobro? Kao gimnazijalac 3 godine. Nemojte to sebi raditi. Sve što pričaju istine. Pa, donesi. I sad ti smeta buka dok učiš? Ma ne. Koje su top 3 stvari što tiče škole? Šta, koje top 3 stvari? Koje voliš kod škole? Ništa! Čak i društvo ne volim, brate. Biće bolje posle srednje škole. Ljudi uvek govore o srednje škole je najbolje život, ali je najjače. Bolje je posle, verujem. Idemo da pišemo test iz fizike. Neću ići na popravni, ali ću imat 2 zaključena. Šta se nerviraš onda, brate? Baš, mislim da znaš šta si imao iz fizike u 3. godini srednje škole. Bro, ne znam da si imao fiziku. Verovatno. Daj mu se pipom. Sad centar ćeš leći ako te budem časti slavodom, ajde. Ja se izvinjam Lukinim roditeljima, ali ovo je bila njegova ideja kako da ga zaustavim. Naaaaa. Ako ti legneš leću i ja. Oooo. Ničim izazvano. Ležem cel sam dalje podala. Ja ne verujem, brate, niko je ležao. A nije čak i tako bila loše, brate, samo sam ga bit. Zašto bolje kad se završi srednja škola? Jeca na testu, imamo mi, brate, živimo svoj život, brate, ono. Kako ti ne ideš u školu, brate? Kako sam ideš u školu? Danas ne idemo u školu, sutra ćemo sledati. Znači, pa ovo iz Beča niko ne gleda. Mene uvijek ljudi pitaju da li volim pizza s paradajzom. Ja volim još ketchup, ostavim. Dario. Prijem jako. Bro. Gdje boj se? Kao brate? Mislim ti prva osoba koja si prljela plafon sa slavodom, znači ubiću se, ne verujem, brate. Jela se goci, pizza i luk i jako, ali ja se da se čuvam kasnije za roštilj i kao neću naručiti pizzu. Oba je uzeli veliku pizzu i nisu pojeli pola. Kada sam ja pojela cijelu pizzu. Kako ste rekli, ne možemo jesti, ne uzmete slavod posle. Pa slatko nije istisno, makar umeš. A? Stvarno? S obzirom da je Jeca imala stresan dan, odlučili smo da ispunimo želju. Ona je želela da vidi deponiju. Da hodaš, ti imaš želju da se popreš na to. Da! Ja sam isto uzbuđen da vidim Milu. We get it, you don't like your sister. It's just not relatable. Aha, jeeeeee! Našli smo na Google random negde ovaj deponija, mislimo da je to deponija. Mi smo promašili nešto, čekaj. Aaaaaa! Bro, pogledaj! Wow! To je baga jako super. Čemu skrenit lijevo? Tu, koči. Jec, ajmo. Možeš da koči pa nas skrenit, ne možeš da skrenit pod glasa. Evo ovdje ne mogu proći. Možeš proći. Bro! Malo zgazi travo. Svi će nemoj snimati, nemoj snimati, nemoj snimati. Svi će nemoj snimati.
sebe. Oh my god, uplašila sam se jako sada. Desilo se to da smo došli do jednog dijela, jer imam 10 tako odraslih ljudi gleda u nas, ja držim kameru kao, ups, sakrivaj kameru. Trčiš prema nama ovdje. Boco, brate, mrš, brate. Ja sam bila spremna da krenem u kuruz. Šetaj ka nama, ko neki, brate, ono super heroji. Evo, dolazi još jedan. Ajde, troje njih. Bro, to je onaj sa vrha. To je lik sa vrha došao. Oh my god, ljudi se čuje. Voda pored. Ljudi se čuje. Bro, ima voda pored. Wow. Ajde, iskolat ćemo, možemo iskolat, evo neki ljudi dolazi. Aha, sunce. Držite. Go, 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 run, run, run. Izvini. Pojente priče da sam prvi put stvarno prišla. Brdo deponije, kao što je bila moja želja, se ispunila, mislim da je vreme da nastavimo život dalje. Ja ne moram da gledam ove što. Kad god ja predlažem gde se nam idemo, uvijek bude neki off-road, brad. I to baš žestoko očevo. Ovo je baš loš. Zinjan se strese kadar jeca vozi. Molim te, pogledaj kuda idemo. Au, Jelena, brate. Niko nije zainteresovan. Evo idem ja, ajde. Zašto imam osjećaj kad znači pređemo ovo smeće tu do onog brda, bit ćemo u fuzonu. Wow, ne znam da je ovo pored Subotice. Nije ovo kao ilegalno da se radi. Pa nije, već neko bace, šta ćeš. Samo ćeš smeće podijeliti na pola. Sve na ovo će se čisti s bagerom ako se bude čistilo. Aj, otići ipak ja sam. E, poletet ću s dronom. Mrzim je da idem. U suštini, video sam savanu i lepo izgledalo, je bilo jako zeleno i lepo, ali je bilo još smeće i ne može da se priđe. A savana nije zelena, savana je žuta. Ok, nisam video savanu onda. Ne sad zakočiš. Epic pranks. Epic pranks, gasi ti kameru. Ne zgasi. Ne zgasi. Ja taj moment se tu jako mi si ide u Francusku. Vidje ovako. Gde odakle god da ste, dođite ovdje i zaželite ovdje želju. Zaželite želju, sačekajte i ispunit će vam se. Oćemo. Evo. Šta je ovaj, ti sad daš da budeš youtuber, šta izvodiš ti tamo? Ja sam lik koji drži kameru. Koji put snimaš u ovom zoškolaru? Znači, no, 60 put. I eto uzmeš screenshot i kaže da si bila u Koreji. Ajde, goco, slikamo se. Samo uzmi moj klip, brate. Dajim slike, bro! Stop hating, man! Tako izla kadli. A svi znali nas možu pojesti dva zaloga. You was walking here. Ja toliko želim da imam rakuna. To je nevjerovatno. Želim rakuna! Emin! If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. Look at all these chickens. Jedno sam gledao kako... se pare kornjače. Ne, na vrh brda. Kornjače ovako... i padni, brate. Tuk, skroz na dole. Snelo je jaje, no je sneo jaje, upravo. Bez je zanog, gledaj u pesku, tu. Upravo, nisam snimio, ali malo prezdeslo. Ja ne mogu da verujem. Ko će da uskuči? Neđu dana možemo da jedemo. Šta da jedemo? Izađe ostrić, možda napraviš 10, možeš 50 jaja da jedeš. Pogledaj se s jaje, brate, ne možeš da veruješ. Viš da je ono sveže, brate, jaje. Što se smeje? Sam ga pokušao da komunicira sa papagajima. Ja
Ili neku priču, ne mu vero, ođe u smet, pa ga ima pola sata. Više ne znam ko se smijel. Tapir, uuuu, tapir. Znači kako ono, pripadam nacionalnoj geografiji, to je nerealno. Kako je lijep. Love was changing the mind of pretend. But chasing the clouds. Asu, chill, brate. Oh, priče. Pogledaj sliku, ovo je nacionalni graf. Ja sam promašio profesiju, pogledaj ko ne. Prestajem da budem youtuber. Nacionalna geografija, here I come. Ja znam da niko nije tražio ove kadrove nacionalne geografije, ali me je tako zanimljivo da snijem, ne znam zašto. Ej, Krista, imam jedno casual pitanje. Ko ti je omiljen brat između mene, Sakija i Luke? Pa Luka. De. Šta šta između mene i Sakija? Oba dva. Najbolja. Jec, reka sam ja omiljen, čisto se zna. True. Pa, jec. Saki će nas ubiti. Znam, šalila sam se Saki, juj. E pa, Kristijan je, meni je omiljen brat Saki. Pa Luka. Imaš nekog brata? Ugi, Miki. Ko je? Mićo. Mićo. I have no ring from you, my friend. So it's okay. Što? Nije mi jasno. Ni meni. Braće imaju prstenje, šta? Samo si mi brat, it's okay. A ko ti je omljena sestra, Mila ili ja? Aha. A to bitnije je za mene. Logično. Ja ću normalno ću ja reći eta, brad. Ne, mislim, stvarno. Mislim, ja znam gdje si ima Mila i meni je Mila bolja sestra od same mene, brate, tako da. Je, je. There is no best. They are all bad. Svi mi u duši znamo ko je kome omiljeni. Samo nećem da kažemo. Jeste. To je ono što bi ja... Ko je tebi god omiljen od cijele moje familije? Luka, actually. Pa jeste, I'm honest, bro. Just like a little baby. Baby bison, uvijek. Oh, zapeo sam. Izgleda ko obično tele. That's a family, mom, daddy. Obično tele. Dođi vidi, izgleda ko obično tele. To je stvarno, brat. Izgleda ko tele, brat. Yeah. Kako se duboko čuje, vrat. Baš izgleda koji iz horora. Mislim, ne snijem više ovaj. Sigurno ti Luka omiljen, brat. Šta si rekao za Luku? Ode kamera, skoro. Ozbiljno, izvini. Izvini. A, imaš čep. A, zašto ima i neš dada i uđeva? Što se smeju? Oni se smeju kao oni papagaja, brat. Mora se zna da... Okej, držao helikoptera. Okej, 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 okej. So nice.